Ali je pak kućica. Jel vidi? Čekaj! Pa nisi ništa radio, a? Ma, nismo stigli. Ruče da oni jedu. Pa da. Hajde što ruče. Hajde što! Hajde što! Hajde što! Hajde što! Hajde što! Georgij Kutman. Ali nisam stigao, ne možem. Jedno sam vam stan. Eko, jedno nastava. Da, nastava, to je nastava. Samo za snatinčane doma. Ovo je pašta, jer je... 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 Ovo je Prije nas je bilo, pa 10-15. Kada je stigao majstor?